Gledaj. Čitaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas podcast. Prošle nedelje je pao sneg i 126.000 ljudi je ostalo bez struje, neki i bez grejanja u sred decembra. Desila se havarija u termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu i odmah je sazvana i hitna sednica vlade koje je prisustvovao i predsjednik države Aleksandar Vučić. Tog dana i naredna dva uveženo je struje u vrednosti 25 miliona evra. Na sednici ministri su svi delovali nekako zabrinuto. Moglo bi se reći da je najzabrinutiji bio Vučić, koji je u trenutku pomislio da se besio luster. Aleksandru Vulinu, ministru policije, smetale su bukve, a direktor EPS-a Milorad Grčić je rekao kako je ugalj najgoreg mogućeg kvaliteta, otprilike tako je to zvučalo. U sredu, dan nakon toga, i dalje je 7.800 potrošača bilo bez struje. Grčić je smenio 4 direktora u preduzeću, ali ne i sebe. Sad, sneg, loš ugalj, bukve, još uvek ne znamo ko je kriv za nestanak struje. Sa mnom su danas Gojko Vlaović, moj kolega i novinar ekonomske rubrike Danasa, i Vojislav Vuletić, on je predsjednik Skupštine udruženja za gas i doktor nauka. Ja sam Ljiljana Bukvić, a vi slušate i gledate podcast Danasa, pretposlednji u ovoj godini. Tema nije vesela, iako približi nam se Nova godina, pa mogli smo da nađemo nešto veselije, ali eto, zadesilo nas to da smo... Ja sam imala tu sreću da ne ostanem bez struje, ali Obrenovčani, a i boga mi dosta dobar deo ljudi je ostao. Šta se desilo? Ajde krenemo od toga da ne pričamo sad odmah ko je kriv, nego šta se to desilo. Mislim, snegova je bilo i ranije, ali nismo imali ovakve havarije. Desilo se to da je u jednom trenutku 6 od ukupno 8 termoblokova u termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu, koja je naša najveća termoelektrana za proizvodnju struje, naravno. Fabrika za proizvodnju struje, kako ja to volim da kažem, što je dovelo do velikih problema u snabdevanju stanovništva i privrede strujom i usled toga je nastalo ono što si ti u uvodu i rekla, da veliki broj potrošača nije imao struju u svojim domovima. Posle toga javila su se prva zvanična objašnjenja iz Elektroprivrede Srbije o tome da nije bilo dovoljno struje zbog toga što je pao veliki sneg, pa je opteretio prenosnu mrežu i da je to uzrokovalo da ne bude dovoljno struje i da pojedini građani ostanu bez nje. Međutim, onda su se javile informacije od ljudi iz Elektroprivrede Srbije, koji su se javljali novinarima, znači ne iz poslovodstva, da je u stvari došlo i do toga da je bio loš kvalitet uglja koji služi u termoelektrani kako bi struja mogla da se proizvodi i da je još bila mala količina mazuta, nedovoljna da pomogne proizvodnji struje, jer mazut ima tu ulogu, znaju stručni ljudi, zna gospodin Vuletić, u situaciji kada ugalj nije dovoljno kvalitetan, da se taj mazut doda kako bi mogla struja da se proizvodi. U Elektroprivredi Srbije ljudi koji su bili zaduženi za taj segment, rukovodioci određeni i sam menadžment vrhovni u preduzeću, nisu obezbedili dovoljne količine mazuta i jednostavno i to popravljanje uglja nekvalitetno koji su imali nije moglo da odigra određenu ulogu i jednostavno došlo je do toga da izgleda nije bilo ni dovoljno uglja ni mazuta za proizvodnju struje i onda je 6 termoblokova jednostavno prestalo da radi, a to je veliki udar za naš elektroenergetski sistem i posle svi znamo šta se desilo i kako se to u narednim danima rešavalo. Jedan od načina je bio interventni uvoz struje, a vi kada uvozite struju preko zime, ona je u inostranstvu i skuplja. Neki kažu što nismo pokrili troškove iz vetroparkova i hidropotencijala. Oni su radili punim kapacitetom, ali to su dopunski kapaciteti. Najveći količinu struje, izvinjavam se, u Srbiji mi dobijamo upravo iz termoelektrana i jednostavno ako one zakažu, to je veliki problem za nas, kao što se i videlo. Gospodin Vuletiću, a kako...
taj najgori mogući kvalitet uglja. Kako nam se to, kako je vaše neko sad objašnjenje i kako ste vi doživjeli ovu situaciju? Vi dugo ste i pratite u toj oblasti. Evo, ja se ne sjećam da je ovako, u ostalom i sazvana i ta hitna sednica, znači to je stvarno veliki, da kažemo, kolaps ili havarija, kako god da nazovemo. Jeste veliki kolaps i velika havarija, ali termoblokovi u Obranovcu već 50 godina rade. 50 godina je bila zima, 50 godina je bio sneg i to se nikad nije desilo. Bez obzira da li je kvalitet uglja nešto malo pao ispod onoga koji je potreban za rad tih termoblokova i kotlovska postrojenja, ona su tako projektovana da dodatno loženje mazutom popravlja sve eventualne greške, odnosno nekvalitetan ugalj koji dođe na deponiju. Ja pretpostavljam da oni nisu imali dovoljne količine mazuta u rezervoarima, jer su svih 6 blokova stali. To je prosto neverovatno, to je cela termoelektrana stala. Da se to desi na jednom bloku, to je moguće. Ali da stanu svi, znate kako, termoelektrana Obrenovac godišnje potroši 25 miliona tona uglja. To su ogromne količine. U tim ogromnim količinama dešava se da i nešto malo jalovine dođe. Ali zato postoji mazutno postrojenje koje jednostavno popravi tu, tako da kažem, nije to nikakva greška, nego to je jednostavno tako, onaj rovokopač koji radi, on ogromne količine izdvaja i dovodi do deponije uglja u termoelektrani i to je normalno da se desi da bude malo lošije, ali mazut to sve popravi. Prema tome, mislim lično da nisu imali dovoljne količine mazuta kako bi mogli da pokriju svu tu taj loš kvalitet uglja koji je bio. Mislite da je to glavni uzrok? Ja mislim da je to bio glavni uzrok, jer priča da je kao sad naišla jalovina nekada, to se sve dešavalo i u ovih 50 godina koliko termoelektrana Obrenovac radi. Danas. Podcast. To koliko mi sad uvozimo struje, koliko se ranije, Gojko, ne znam sad da li ti barataš tim ciframa, koliko sad to velika količina, sad ne znam koliko ljudi sad znaju, sad 25 miliona evra, to smo rekli za neko, to je sad za nedelju dana verovatno naraslo mnogo više. I koliko će to moći tako da funkcioniše? Termoelektrana Nikola Tesla ima 8 blokova, 6 blokova nisu radili, to je velika količina struje, jednostavno mi tu količinu struje nikada ne uvozimo, čak i zimi, iz prostog razloga što imamo svoju proizvodnju struje iz termoelektrana, imamo proizvodnju struje iz hidroelektrana, sad imamo i te druge obnovljive izvore energije i jednostavno za takvim stvarima nema potrebe. Ponekad se desi kada je baš velika hladnoća, kada je velika potrošnja struje, da se uvezu određene količine uglja iz Rumunije ili iz Bosne i Hercegovine, ali to je zaista retko. Slažem se u potpunosti sa gospodinom Vuletićem, mislim da je glavni problem bio mazut, a verovatno nije bilo ni dovoljnih količina uglja u tom trenutku u termoelektrani, jer jednostavno, kako sam ja razumeo stvari, na osnovu onoga što su rekli ljudi iz Elektroprivrede Srbije, ti odgovorni iz menadžmenta, oni nisu očekivali tako jaku zimu, nisu očekivali da odmah padne tako veliki sneg, međutim, trebalo o tome razmišljati iz prostog razloga što zna se, svaki put kada sneg padne, može da izazove određene posledice. Tako da jednostavno smo došli u situaciju da je Elektroprivreda Srbije, odnosno njeno rukovodstvo u početku pokušalo da prikrije taj problem nekom pričom o tome da nam sistem elektroenergetski nije radio zbog velikog snega koji je oštetio distributivnu mrežu. Treba biti pošteni reći, bilo je i toga, ali to je ipak manji segment ovog problema. Da, bilo je toga sigurno i ranije, ali ne u ovakvoj meri da se napravi baš da dođe do ovoga. A ti si koliko pisao tekst, a tu će gospodin Vuletić isto biti odličan sagovornik oko gasa. Šta se dešava i sa tim gasom? I na toj vanrednoj sednici mogli smo svašta da čujemo. Znači nije sad problem bio samo očigledno ni loš, ovo je havarija samo po sebi ogromno. Ali taj problem sa gasom, nismo ni njega imali dovoljno, njega smo morali da uvozimo. A i to je poprilično skupo. Evo, ti si napisao u tekstu, pa sad citiram otprilike, da smo saznali da mi trošimo dnevno između 12 i 16 miliona kubnih metara gasa i da zbog tog ugovora sa Gazpromom ti će nam objasniti šta je to, koliko mi plaćamo, da mi sad trošimo gotovo 5 miliona evra dnevno na gas. Mi smo imali dugoročni zaključen ugovor sa Gazpromom o uvozu gasa iz Ruske federacije, odnosno od tog preduzeća, te kompanije u stvari. I taj ugovor je istekao 1. januara, taj ugovor, izvinjam se, ističe 1. januara sledeće godine.
Međutim, u međuvremenu delegacija naša išla u Rusku federaciju, odnosno u Soči, gde su razgovarali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin. I tada je sklopljen dogovor da mi imamo novi ugovor od 6 meseci, koji je u suštini ugovor stari. Stari ugovor će važiti u narednih 6 meseci. Po toj ceni ćemo mi i dalje plaćati gas koji nabavljamo iz Rusije, a to je $250 za 1000 kubnih metara gasa. To je cenu koju smo imali ranije. Imaćemo i narednih 6 meseci. Posle toga ćemo morati da pregovaramo. I tu nije ništa sporno. To što je ispregovarano, mi te količine gasa i po toj ceni iz Rusije i dobijamo. Međutim, u posljednjih nekoliko meseci, kako tvrdi predsjednik Vučić u svom obraćanju generalnom direktoru javnog preduzeća Srbijagas Dušanu Bajatoviću, povećana je potrošnja gasa u Srbiji. I mi te nedostajuće količine, što je nekih 6 miliona kubnih metara gasa, nabavljamo na slobodnom tržištu, znači na berzama. Jednostavno, Rusi nam te količine gasa ne isporučuju jer ne obuhvataju ono što smo mi sa njima dogovorili, nego mi to moramo da kupujemo na berzi. Predsjednik Vučić je rekao kako je ispregovarao sa ruskom stranom da se povećaju količine gasa koje mi dobijamo iz Rusije. Naše potrebe za njim su 2,4 milijarde kubnih metara gasa, a predsjednik Vučić je tražio da to u buduće, kad se napravi ugovor, bude 3 milijarde. Taj ugovor do sada još uvek nije sačinjen i u slučaju da se taj ugovor sačini, da to tako bude, mi ovih problema ne bi imali. Ali predsjednik Vučić je rekao da je na Bajatoviću i na Srbijagasu da to ispregovara. Ceneći odnose Srbijagasa i Gazproma, mislim da će taj ugovor ipak biti postignut i da će Srbijagas nabavljati i ostatak i dopunske količine gasa koje su potrebne našim potrošačima ili koje je naša zemlja tražila po isto toj cijeni od $250 na 1000 kubnih metara, koja je jedna od najpovoljnijih cena u Evropi, može se reći. Sada, šta se sada desilo, zbog čega sada nije napravljena dobra procena, da li je više iz podzemnog skladišta Banatski Dvor trošeno, ili jednostavno došlo do veće potrošnje gasa, a mi jednostavno nemamo te količine po ugovoru sa Rusima na dnevnom nivou, to će već bolje znati da objasni gospodin Vuletić, koji je ekspert u tom segmentu. Da, to za gasa. Pustimo eksperta malo da kaže šta vi mislite. Ja mislim da mi nijedan kubni metar gasa po nekoj višoj ceni nismo kupili, jer nema potrebe za tim. Zašto nema potrebe? Zato što imamo podzemno skladište Banatski Dvor koje je letos napunjeno. Prema tome, što bismo kupovali kada naš gas koji smo već kupili, koji smo već platili, koji smo u podzemno skladište stavili, iz njega možemo da izvučemo koliko god nam treba. 12 miliona kubnih metara gasa koji se troše u jednom danu su količine koje se troše već godinama i nikada nisu pravili nikakav problem. Ja mislim da je to predsjednik možda više hipotetički rekao. Čak je rekao jednu stvar koja mislim da nije bila apsolutno ispravna. Ako stane toplana u Novom Sadu koja koristi gas, mi ćemo morati da uvezemo nove količine gasa. Zašto? Ako nešto stane, onda to neće da troši gas. Mi ćemo imati više u sistemu. Tako da mislim da je to bio nekakav lapsus ili neko koga je savjetao da mu na neki način možda pogrešno rekao ili on možda pomešao sa nekom drugom stvari. Dakle, nema nikakvih potreba da uvozimo gas ne po bilo kojim cenama, nego zato što ga imamo u sasvim dovoljnim količinama za naše potrebe. Znači, ne treba tih 6 miliona, nemamo potrebe za tim. Sigurno ne. Ne samo sada kada je temperatura oko 0. Mi imamo gas i kada bude bila temperatura minus 15, minus 20, kada toplane budu intenzivnije radile i kada budu trošili još više. Prema tome što se gasa tiče, treba biti miran, sve je u redu i sve dobro ide. A u čemu onda misli takve, ajde kažemo, tenzije, sad i oko gasa, na suvovu struju, sad i oko gasa? Koji je razlog? Ja ne vidim da postoji oko gasa ikakva tenzija jer ga ima u dovoljnim količinama, nabavljeno po kvalitetnoj ceni, kvalitetna cena ne može da bude, nego mislim po potpuno prihvatljivim cenama od $270 za 1000 kubika, to je cena koja je stvarno dobra u odnosu na ovu trenutnu tržišnu cenu koja je prešla preko $1200-300 za 1000 kubika. Dakle, nema sa prirodnim gasom nikakve probleme u Republici Srbiji. Dobro, znači
Ja bih se samo nadovezao na ovo što je rekao gospodin Vuletić. Mi zaista imamo povoljnu cenu gasa u Srbiji koju dobijamo od Rusa. Istina, postoje neke zemlje koje imaju bolju cenu, ali to je sad druga stvar. Ili imaju bolje političke odnose sa Rusijom nego što imamo mi, ili su veći potrošači gasa kao Nemačka i važniji nego što smo mi, pa imaju opet povoljniju cenu. To je sada druga stvar. Mislim da jednostavno ono na čemu je naša država zakazala, to što ne iskoristimo tu dobru cenu gasa, jer gospodin Vuletić bolje od mene zna da se manji deo građana Srbije greje na gas i manji broj građana Srbije koristi gas, a mogo bi daleko veći. Međutim, da bi se to ostvarilo, trebalo bi provesti proces gasifikacije u Srbiji, znači da ponuditi mogućnost da na daleko većoj teritoriji Srbije ljudi mogu da se vežu, da tako kažem, na gas i da jednostavno koriste gas kao energent. To bi za Srbiju bilo izuzetno dobro, jer svi ovi ljudi što se greju na individualna ložišta, znači što koriste prevaziđene, zastarele metode grejanja svojih domova koji mnogo zagađuju, znači na Smederevac, ugalj i slično, oni bi jednostavno svi prešli, evo recimo, na gas. Ili ako bi se proširio sistem toplana u Srbiji na većoj teritoriji, prešli bi opet na grejanje iz toplana koje opet rade između ostalog na gas. Mislim da bi jednostavno država sistematski trebala da radi na tome. Ok, imamo najbolju ili jednu od najboljih cena gasa u regionu i u Evropi, ajde to da iskoristimo, da gasifikujemo što veću teritoriju Srbije, i jednostavno ne bi imali problema ni za struju, jer meni je često u razgovorima sa gospodinom Vuletićem, on je moj često sagovornik meni za tekstove koje pišem, i objasnio mi u više navrata da mi možemo da izgradimo gasne elektrane u Srbiji i iz tih gasnih elektrana da dobijamo struju, jer su to takozvane termoelektrane toplane koje bi mogle da proizvode i toplotnu energiju, koje bi mogle da proizvode i struju, a one prvenstveno rade na gas, i zato je recimo u Evropi svojevremeno kada je pre izvesnog vremena bila kriza sa strujom, one nisu radile te toplane koje rade na gas, pa su one zato i želele veće količine gasa iz Rusije. Mislim, dobar đak, kako sve slušava sve što... Mislim da ovo što je rekao za gasifikaciju široke potrošnje je nešto što je veoma važno. Ja ću malo da se vratim unazad pa da vam kažem da u SFRJ Jugoslaviji planirano bilo da se ovaj naš istočni deo bazira na uglju, jer smo imali velike basene, Kolubaru, Kostolac, Kosmet dole, a ovaj zapadni deo, mislim na Hrvatsku i Sloveniju, imali su gas i onda su mogli da se gasificiraju. Mi smo krenuli sa gasifikacijom široke potrošnje veoma kasno i zato je to kod nas još na neki način početak. A što se tiče korišćenja prirodnog gasa u širokoj potrošnji, to je najkvalitetnije korišćenje. Zašto? Zato što mi kao država smo energetski siromašna zemlja. Mi nemamo ni nafte dovoljno, ni gasa dovoljno, čak ni kvalitetnog uglja za široku industrijsku potrošnju. Mi imamo samo ovaj lignit koji može da se koristi u termoelektranama. U takvoj situaciji, kada građani treba da jednostavno koriste električnu energiju, koriste iz sistema termoelektrana, stepen iskorišćenja te energije od prilike 38-39%. A sada su napravljena takva postrojenja za široku potrošnju, gde imate vrlo visok stepen iskorišćenja, skoro do 100%. I vi iz tog prirodnog gasa u domaćinstvu možete da dobijete električnu energiju, da dobijete toplotnu energiju, da dobijete energiju za kuvanje, da dobijete energiju za hlađenje. Dakle, možete da napravite takozvani totalni energetski sistem u jednom domaćinstvu. E sada, pošto moramo sve da uvozimo, zašto bismo koristili struju koja se proizvodi sa stepenom iskorišćenja 38%, ako možemo da je proizvedemo u ovim postrojenjima koje su već napravljene, koje funkcionišu za široku potrošnju sa stepenom iskorišćenja 98%. Drugim rečima, ako ne trošimo prirodni gas za proizvodnju električne energije, nego trošimo za domaćinstva, uvešćemo manju količinu energije, a dobit ćemo isti efekat. Ako uvezemo manju količinu energije, daćemo manje para i to nam je u svakom slučaju dobro. Dakle, gasifikacija široko potrošnje je nešto što je veoma važno. 19. vek je bio vek uglja, 20. vek je vek nafte bio, a 21. vek je proglašen vekom prirodnog gasa. Daj Bože, 22. nećemo da doživimo, to će biti vek vodonika. Dakle, sve to na neki način prati. E sad, što smo mi malo kasnije počeli? Zato što se sve to svodilo da domaćin i domaćinstvo, ako želi prirodni gas, mora sam da participira u tome, mora da sam da plati priključak, da sam plati postrojenja i ono sve što mu treba za iskorišćenje tog gasa u njegovom domaćinstvu. Dakle, država mora da kreditira i to ona jeste
uradila. Sada postoji mogućnost da se na 36 rata priključak plati i mislim da je to dobra akcija i da će ona u neku ruku da učini dobro za energetiku i široke potrošnje i države Srbije. Ali opet ide sporo. Ja sam iz Vojvodine, mi smo još 80-ih u kući, sve je na gas, navikli smo na gas. Pa mi zato mi je čudno. Jeste, a zato mi je čudno sad, to je sad prošlo već 30 i kusur godina od toga da je tu kao u Vojvodini urađeno, u Srbiji sad još uvek do Beograda. Međunarodna zajednica i naši prijatelji sa zapada su to učinili. Ja ću da vam kažem jedan podatak. 1989. godine Republika Srbija trošila je 3 milijarde kubnih metara gasa godišnje. Tada su sve toplane išle na mazut. Ovog trenutka sve toplane idu na gas i Srbija troši 2,2 milijarde kubnih metara gasa. Dakle, naša industrija je devastirana. Mi nemamo potrošnju onakvu kakva je bila pre 30-40 godina. Prema tome, u takvoj situaciji treba razvijati i privredu, svakako i industriju, ali i široku potrošnju. Dakle, mi još nismo postigli ono što smo nekada imali i onda u takvoj situaciji, kada su nas zaustavili u razvoju, zaustavili su široku potrošnju, građani je osiromašio, nema novca da plati priključak, Srbijagas je osiromašio jer je živao u nenormalnim uslovima da je morao da prodaje gas i da ga plaća Rusima, a ovde nije mogao da ga naplati od onoga ko potroši gas. I Srbijagas je permanentno, jer je to državna firma, jer titular Srbijagasa je vlada Republike Srbije i ona je rekla moraš da daš Železari Smederevo, ako ti plati, plati, ako ti ne plati, ne plati. I onda u takvoj situaciji Srbijagas kao državno preduzeće koje je trebalo da participira u gradnji gasovodne mreže za široku potrošnju nije imalo čime to da radi i gasifikacija široke potrošnje je zaustavljena. Hvala Bogu, sada to se počinje intenzivnije da se radi, malo smo mi finansijski u poboljšanom stanju i Srbijagas svakako u dobrom stanju i možemo da dajemo kredite da se domaćinstva gasificiraju. Pošto nemamo mnogo vremena, nažalost, ova tema može da se priča o njoj dugo. Htela sam da se vratim za kraj na ovaj problem koji smo imali ove nedelje. Zima, ajde da kažem, tek počela. Šta može da se očekuje i na kraju da pričamo i o toj odgovornosti. Evo, u petak je Ana Brnabić izašla, premijerka, sa nekom pričom da bi to moglo da se radi čak i o nekoj sabotaži. Znači, tu se, pravi se, meni se bar tako čini, kao neki otklon da se manje više poštede svi neke, ko bi trebao neke odgovornosti. Da li će neko odgovarati i šta građani uopšte dočekuju, ovi koji su po 3-4 dana sad bili bez struje, šta u januaru, februaru, pašće sigurno još nekog snega, bit će... Koliko može da se oporavi? Pa to, i bilo je, ali... Kad će biti potrebna veća količina gasa, veća količina električne energije. Ne, da li su to neke sabotaže ili nisu, ja ne bih ulazio u te stvari, to mogu da budu bilo kakve priče, ali to ne sme da se desi. I to nije moglo da se desi u zadnjih 50 godina kada se proizvodila struja iz istog ovog uglja koji je i sada. I istog snega koji je padao i koji je kvario kvalitet uglja i delimično neki put je bager rotacioni zahvatio i jalovinu, pa i jalovina otišla u voz koji je dopremio ugalj u termoelektranu. Prema tome, ja mislim da je ovde apsolutno ljudski faktor zakazao, kako to mogu da kažu, i da je to razlog što se ovo desilo. To nema veze sa ugljem, nema veze sa snegom, nema veze sa suncem, nego sa ljudima koji su bili zaduženi ili da nabave mazut, ili da vode postrojenje kako treba. To su ljudi koji rade godinama tamo i znaju sve to da rade. Međutim, pitanje je onaj ko je zadužen za određeni posao, da li je partijska odgovornost ili je to neka odgovornost inženjerska, to treba da oni koji postavljaju ljude razmišljaju o tome i da li je to za nas dobro da imamo takve rukovodioce kakve imamo. Da, ja verujem da u nekoj razvijenijoj državi pala vlada, ali dobro, to kod nas se ne dešava, čak se ne ovo. Niko ne može da ponudi ostavku čak. Očekuješ ti, Gojko, da će biti neko, ne kažem sad ova 4 direktora su smenjene, ali to nije, mislim, zna se ko bi trebalo da podnosi ovo. Čuo sam i ja izjavu premijerke i mogu da kažem, ja sam laik, ali po prirodi posla koji obavljao malo više sam ulazio u termoelektrane nego premijerka i toliko znam da je nemoguće napraviti sabotažu tako što će neko da isključi jedno dugme i 6 termoblokova neće raditi. Tako da jednostavno ta priča o sabotaži je neozbiljna za raspravu. Jednostavno sabotaže se ne rade na takav način niti se rade tako kako premijerka misli. Očigledno je da je ovde došlo do problema sa lošim planiranjem. Neko u Elektroprivredi Srbije
a to je prvenstveno generalni direktor Grčić, je loše shvatio kako elektroprivredni sistem treba da funkcioniše, kako da treba da funkcioniše EPS. On smatra očito da EPS treba da zarađuje dosta para, kako bi on mogao da prikaže da EPS ima dosta para, kako ima što manje troškova, kako ima što manje krađa, pa postoji unutrašnja služba na kontrola, kako se zove u Elektroprivredi Srbije, koja se bavi sprečavanjem krađa. Znači, što manje troškova, što više zarade. Očito je neko pomislio da je nepotrebno da su veće količine mazuta dostupne i desilo se ovo što se desilo. Drugi razlog zbog čega se ovo desilo su stalne tenzije koje postoje, a to svi znaju u energetskom sektoru i to je apsolutno neprihvatljivo, između Ministarstva rudarstva i energetike s jedne strane, odnosno ministarke Zorane Mihajlović i pojedinih direktora preduzeća u energetskom sektoru. Ona njih stalno kritikuje, to su uglavnom neke paušalne kritike, to više liči na marketinški potez reklamiranja resora koji predstavlja ministarka Mihajlović, nego na neki ozbiljan rad sa svojim saradnicima, jer direktori javnih preduzeća u energetskom sektoru bi trebalo da budu njeni saradnici. Znači, mora da se postigne konsenzus između njih. Ako nema tog konsenzusa, evo šta se dešava. Desi se to što se desilo i jednostavno Srbija nema struje. Ministarka je svojevremeno pokrenula pitanje da li je remont bloka u termoelektrani Nikola Tesla urađen na vreme ili nije. Da li je kasnio taj remont ili nije kasnio taj remont. Ona je izašla sa tezom da je remont kasnio i da smo mi zbog toga uvozili struju. Posle toga su ljudi iz Elektroprivrede Srbije rekli ne, nije tačno, remont se radi tačno toliko koliko smo ga mi radili. Znači, mi sada imamo situaciju da Elektroprivreda Srbije kaže jedno, da ministarka kaže drugo. U konkretnom slučaju, ako neko treba da snosi odgovornost, treba da snosi odgovornost oni koji su, kako da kažem, najodgovorniji za rukovođenje energetskim sektorom u Srbiji. A to su ministarka Zorana Mihajlović i direktor Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić. To što će nekoliko direktora u Elektroprivredi Srbije da bude smenjeno, neće popraviti tu situaciju. Najviše je kriv onaj koji je na čelu preduzeća, a boga mi ne možemo da kažemo da neko ko vodi taj resor nije kriv što se to desilo. I ne možemo da kažemo da premijerka vlade koja je po prvi put u istoriji doživjela da joj prvog dana padanja snega u zemlji pukne elektroenergetski sistem na takav način da od 8 termoblokova u termoelektrani Nikola Tesla ne radi njih 6. Tako da mislim da je prilično nepravedno da budu kažnjeni samo ti direktori, moguće da oni po komandnoj odgovornosti jesu krivi, ne znam, ne ulazim u to, ali nemoguće da su samo oni krivi i ovako nekako i po ovim premijerkinim izjavama i po ovome kako se kažnjavaju ljudi koji nisu na vrhu hijerarhije, čini mi se da jednostavno pokušava da se napravi neka situacija u kojoj ljudi koji rade u Elektroprivredi Srbije, da su oni krivi za ovo što se desilo. Ne, ljudi koji rade u Elektroprivredi Srbije, koji rudari, ljudi koji rade u termoelektrani, oni zaista naporno rade i trude se da održe elektroenergetski sistem na nivou kako bismo mi imali svi struje i lično mislim da se oni nisu toliko zalagali da bi još bilo i gore nego što je bilo. Znači, ne možemo da kažemo da su profesionalci u Elektroprivredi Srbije, da skratim, krivi. Slažem se sa gospodinom Vuletićem, treba u potpunosti, kada je u pitanju energetski, a i svaki drugi sektor privredni, napustiti politiku da partijski kadrovi vode preduzeće i da treba profesionalcima prepustiti da vode preduzeće da bi situacija bila sasvim drugačija. Jer ja ne mogu da dođem kao novinar da budem direktor Elektroprivrede Srbije i da se očekuje da ću povlačiti poteze kakve treba. To zaista treba neko da bude iz samog preduzeća ili treba da bude neko iz energetskog sektora ili neko ko se školovao za to. A ne osoba koja je u određenoj partiji pa nema nikog iz te firme pa da postavimo nekoga ko, eto, mislimo da može da se time bavi. Nažalost, onda se dešavaju ovakve stvari. U Japanu kad voz kasni, ministar daje ostavku. Evo sad skoro u Evropi su 2-3 ministra dala ostavku zbog toga što njihovi resori nisu neke stvari uradili. Tako da je to velika šteta što mi jednostavno odgovornost smatramo kao nešto za drugoga, za nas nije. Možda bi trebalo nešto reći i o obnovljivim izvorima energije. Da li oni u ovakvim situacijama su u stanju da pomognu? Da, to je Gojko pomenuo, da, ali koliko je, pominjali su ih i oni, ali koliko su u stanju da jesu? Znate kako, prvo
mi imamo vrlo malo obnovljivih, onih pravih izvora energije, mislim na vetrogeneratore, na solarne generatore, ne mislim na hidroelektrane, jer neko je u Evropi rekao da hidroelektrane nisu obnovljivi izvori energije, što mi uopšte nije jasno, ali dobro, svejedno, oni imaju pravo da kažu šta hoće. Mi te obnovljive izvore energije imamo u vrlo maloj količini i ako ne znate, ovog trenutka, ako ima vetra, ima i energije, ako nema vetra, nema energije. Pre nekoliko dana je bio veliki zastoj, ja sam skoro išao u Belu crkvu poslom nekim i video sam otprilike do 30 vetrogeneratora kako stoje i kako se ne okreću. Znači to ako ima struje, ako ima vetra, bit će struje, ako ima sunca, bit će struje, ne može da se osloni bazna elektroenergetska potrošnja na vetrogeneratore, ona mora da se osloni ili na nuklearne elektrane ili na termoelektrane. One su sigurne. Čak i hidroelektrane nisu potpuno pouzdane, jer kada nema vode, nema ni struje. Kad ima vode, ima struja. Jednostavno, termoelektrane koje su na ugalj, na gas, na mazut ili nuklearne elektrane su u stanju da pokrivaju svu onu potrebnu energiju koja se traži od njih. Ništa, hvala vam. Dotakli smo se malo teme, delimično smo odgovorili na neka pitanja. To su u stvari vaše, moje mišljenje. Sad, da li će se na kraju utvrditi ko je odgovoran za sve ovo i ja se samo nadam da građani Srbije će svi imati struju tokom cele zime i grejanje, da neće biti hladnih radijatora. Eto, to je jedino što možemo mi da poručimo. Ništa, hvala vam što ste nas gledali. Gledajte sledeće nedelje mog kolegu Vojislava Stojisavljevića.